Ja sam ta osoba što pretvara ljubav u glagol. I meni je fantastično što su oni zaključili da su to sve različite osobe. Pogledaš sebe i pomisliš, ja pojma nemam, niti ću ikad imati pojma. I ja sam pomislila stvarno da siđem na sledećoj stanici i da se ja okrenem, da se vratim. Od svih uspešnih žena koje poznajem, a znam ih priličan broj, nijedna sa takvom lakoćom ne nosi sve svoje uloge kao što je to Milica. I za sve ove godine poznanstva je zapravo nikada nisam pitala kako joj sve to uspeva. Zato sam je pozvala u podcast. Milica Čale je dvostruka dobitnica Pekićeve nagrade. Bivša TV voditeljka, novinarka, direktorka marketinga i komunikacija. Stručni prevodilac za italijanski jezik, preduzetnica još od studentskih dana, biznis mentorka, bas gitaristkinja, mama 3 dece i promoterka mentalnog zdravlja. Ja sam Aleksandra Petrovski, vi pratite Fusnota podcast, samo za radoznale. U duhu slogana Grand Cafe, hajde da imamo vremena. Kroz ovaj razgovor želim da vas podstaknem da svakog dana nađete vreme samo za sebe. Za početak ću ti postaviti najteže pitanje, ali spremim sve sagovornike za to. Ko si u suštini ti? Jeste najteže pitanje, jer dosta sam razmišljala o tome. Na kraju sam shvatila da ja nemam odgovor, ali da Sonja Dakić ima odgovor, jer pre nekoliko godina smo tako pokrenule neku inicijativu nas 3 prijateljice sa idejom da pomognemo nekim drugim mamama i ta inicijativa je bila potpuno drugačije zamišljena, realizovala se kao pomoć u stvari mamama izbeglicama iz Sirije koje su tada bukvalno bežale sa decom u naručju. Naša ideja je bila da im makar oslobodimo te ruke dok to rade, tako što smo skupljale nosiljke, marame za nošenje beba i u toj nekoj inicijativi je trebalo nekako nas 3 da se predstavimo svetu i zapravo nijedna nije umela da kaže o sebi šta je to ona, tako u jednoj rečenici, a van posla kojim se bavimo i u mojom slučaju van poslova kojim se bavim. Sonja je mene definisala kao ona koja ume da pretvori ljubav u glagol. I meni je to zapravo super definicija mene zato što jeste. Ja volim mnoge ljude, ja volim mnoge stvari da radim. I to u aktivi ja bih dodala. Hvala ti, da. Ali mi to sve što volim nekako želim da otelotvorim, da se nešto desi od toga što volim. Znaš, i kad sedimo i shvatimo, na primjer, da imamo zajednički hobi, meni nije dovoljno samo da smo konstatovali da ga imamo, nego hajde nešto s tim da uradimo. Nešto da uradimo što ne mora da sad bude preduznički poduhvat, da se razumemo, može da bude bukvalno da ti i ja prosto jedno popodne radimo nešto što volimo, ali to kao ja sam ta osoba što pretvara ljubav u glagol. Da. Na kraju ću ti pitati, nadovezuje se nekako na ovo kako zapravo uspeš i da budeš istovremeno fleksibilna i svoja, ali da čuvamo to za kraj jer se nekako super nadovezuje. Ja nisam znala da ćeš ovo reći, ali sam ti eto nagovestila da će biti i ovo pitanje. I to je sad onako šira slika o tebi, a ja bih voljela da čujem na dnevnom nivou šta tebe ispunjava, šta kaže, ovaj dan je bio uspešan i moram da ga primenjujem svakog dana. Da, to su različiti dani, znaš, pošto ja volim različite stvari. A da krenemo nekog kao najsuštinskijeg i najličnijeg, to su neki dani gde ja ne prebacujem sebi da nešto nisam stigla ili da nešto nije bilo dobro. Znači ti neki dani gde sam ja sama zadovoljna nečim što uradim ili onim kakva sam, to su po defaultu uspešni dani. I to su uglavnom dani koji mi trebaju u tom trenutku, zato ti kažem jako su različiti. To može da bude dan koji ja konačno provedem sama i radeći nešto što uopšte nema veze s poslom, nego samo ima veze s nečim što želim. Naprimjer, gledam seriju ili čitam knjigu ili sviram ili prosto pijem kafu na terasi. To su jako retki dani, ali smatram ih uspješnim. Nekada sam ih smatrala izgubljenim danima, kao danas ništa nisam uradila. Danas shvatam koliko su oni u stvari važni za mentalno zdravlje, za stabilnost i to da posle budeš bolji i uspešniji u tom nekom poslovnom segmentu. A u drugom nekom smislu uspešnosti opet
to su neki dobri međuljudski odnosi, to je nešto što, to su neki ti kao, u stvari to je neke sitne male pobede, nešto što smo uspeli, na primjer biljke koje sam posadila ili neka nova vrsta anđela koju smo napravili, pa kao konačno sad je ta receptura super, znaš, nešto tako, ili nešto što dugo radim, neki pregovori koji dugo traju, onda se konačno realizuju, te male pobede su mi baš važne, znaš, to su tako neki, ali nemam recept da ti dan, kao to je takav i takav dan, uvijek je drugačiji. Ali osjetiš koji ovaj dan je bio taj, voljela bih da ga prepišem. Tako je, da, tako je. Pročitala sam jedan super savjet, mislim, ajde da kažemo, savjet uspješnih ljudi preko 40 kao koji su, imaju ispunjen život i zapravo da život nije roman, već je zbirka eseja, odnosno nekih upravo događaje kao što ti si preduzetnici, kao to jeste na neki način maraton, ali imaš i onaj sprint koje praviš u toku same trke. Ali meni se više sviđa ovo sa esejima, to mi je bliža metafora, to sa trčanjem, ja to uopšte ne razumem. Znaš, moj pokojni tata je govorio, kad smo gledali te prenose maratona, on onako iskreno začuđen, kaže, vidi trčani koji ih ne juri. Tako da ja volim fizičku aktivnost, volim vežbanje, volim razne vrste sportova, ali ako mi ikad vidite da trčim, znači da nešto stvarno nije u redu sa mnom, znači to mi potpuno, ta metafora s maratonom, ja nju zapravo ne razumem, znači razumem je u teoriji, ali ovo sa zbirkom eseja mi je mnogo bliže. Mada postoje i biznis, odnosno edukacije za preduzetnike baš koje su u formi priprema za maraton. To sam čitala, ne znam kako izgleda to u praksi, ali ovo je zabeleženo, nećemo ga seći iz snimka. Neko ostane, zato što realno postoji šansa da ja za 20 godina dođem u neki podcast ili koja god forma tad da postoji i da kažem, evo ja se spremam za polumaraton. Znači, pošto to sam ja, razumeš, to ne znači da neću jednog dana da otkrijem lepote maratona. Znači da saznaješ nešto novo i o sebi i o drugima i kao promijeniti ćeš svoje mišljenje. Zamolila sam te isto tako da ljudima, ako postoji neko koji te ne poznaju u kratkim crtama nekako... A postoji neko. Možda ne znate pod ovim prezimenom. Tako. Ili to, da. Da se predstaviš u kratkim crtama, ovo jeste vrlo kliše, ali naprosto da im damo uvod i kontekst u ostatak razgovora. Od Milice Ličine iz Filološke gimnazije do Milice Čalije preduzetnice. To je nekoliko Milica. Znaš, i dok je bila Milica Ličina, sećam se, u Jafi sam radila i neki ljudi su došli na sastanak koji su pokušali na Google da se spreme, da me kao upoznaju i rekli su, ukucali smo Milica Ličina, to su stvarno različite osobe, ima više osoba s tim imenom. Onda sam ja proverila to na Google, sad su neke devojčice nešto sviraju, pevaju, ne znam, svašta nešto ima, ali u tom trenutku to je sve bila ista Milica Ličina i meni je fantastično što su oni zaključili da su to sve različite osobe. Da, ima ta jedna koja je dobila 2 Pekićeve nagrade, koja je jedna umetnička literarna duša koja ima zbirku pripovedaka i to je ta iz Filološke gimnazije. Ima druga koja vodi garažu, kojoj je razredna još, sećam se u Filološkoj zamjera što nije naučila perifrastičnu pasivnu konjugaciju, ali mogla si tamo da džuskaš sa Đuletom iz Van Gogha. Tako da ima ta medijska, znači Milica, i ima ta korporativna, tako je u nekom trenutku na nekoj 3. godini studija koju sam ponovila, ne znam, 3. put, na primjer, shvatila da možda ipak želim da završim taj fakultet, pa hajde da kao prestanem da se bavim medijima, jer mediji su zapravo tada makar bili meni nešto što sam doživljavala kao neki posao uz studiranje i nikad nisam stvarno vidjela sebe kao voditeljku. To mi je nekako, nije da ne cenim, sad postoje ljudi koji to super radi, koji ima to prosto posao i koji se nalaze u tome. Meni to prosto nije bilo dovoljno. Meni je to bio talking head posao i kao super što ja tu umem da radim, ali ne, ja ću da prevodim Dantea i Petrarku jednog dana kad završim ovaj fakultet. Što nikad nisam radila, jesam prevodila u fabrikama, to je ta neka moja 3., 4. dokle sam već došla ličnosti, to je moja prva preduzetnička ličnost u stvari, jer moj prvi posao, moja prva firma koju sam osnovala zvala se Parola, bila je prevodilačka agencija u kojoj sam ja prevodila, meni je bilo važno da sa firmama s kojima radim legalno radim, da me ne plaćaju iz koverte ili da nalaze način da me plati, nego da ja izdam fakturu i da mi se to plati. A onda sam počela da zapošljavam i drugarice s fakulteta. I to je možda moj prvi projekat osnaživanja, zato što nisu svi kao ja kada čuju da
u Soko Štarku je potreban prevodilac za montažu mašine, odu i kažu, evo ja ću to da prevodim, nego većina normalnih ljudi kaže, čekaj, što ja znam o mašinama, ja to nikad nisam radila, ali ja volim to učenje u hodu i ja se često bacim u nešto samouvereno, uz užasan strah naravno i tremu, ali usput naučim. Tako da sam ja bila ta koja sam osnaživala drugarice da one samo malo treba da se fokusiraju i naći će one te tehničke izraze, izborit će se oni sa tim uputstvima za rukovanje mašinama. I onda postoji taj moj korporativni život koji je počeo u Jafi od pozicije asistenta direktorke marketinga, došao do direktorke korporativnih komunikacija, sam praktično oformirala taj sektor tada jer nije ni postojao PR. Posle toga sam radila u Foodlandu kao direktorka marketinga i na tom drugom porodijskom pokušala da osnujem Anđele, zapravo uz taj padobran tog porodijskog, to je jedna od retko dobrih stvari u našoj zemlji i često je zaboravljamo zato što možda ni ne znamo kakva porodijska imaju žene u drugim zemljama. Koliko kratka? Koliko su kratka, zapravo da je to možda 2 ili 3 meseca sa tvojom bebom i ćao, a ti ovdje imaš godinu dana plaćenog odsustva, to je stvarno potpuno fantastična prilika da, primjer radi, pokreneš svoj posao, zato što ako ništa drugo imaš od čega da živiš, pa možeš kao da praviš neke preduzetničke eksperimente. Tako da, to je ta Milica koja je preduzetnica. Onda postoji tako je biznis mentor i konsultant koja već nekih 7 godina radi sa malim biznisima, posebno i najčešće sa biznisima koji su socijalna preduzeća, koji imaju neku društvenu misiju. I negde se meni kroz taj rad, u stvari kroz vođenje sopstvenog preduzeća i kroz rad sa drugima iskristalisala potreba za nekim psihološkim alatima koji su meni potrebni u radu sa ljudima. Tako da to je i ta Milica koja ne prestaje da uči, koja dalje nešto, strašno mi je važno recimo da radim stvari prvi put, da nešto radim prvi put, da nešto naučim prvi put i da razvijam sinapse i da izađem iz svoje komfort zone i da ja vidim kako je nekome koga ja učim, zato što ja često vidim taj horor u očima ljudi kojima nešto pričam, koji su u fazonu, ovo što ja radim ništa ne, ovo što ona priča, to nikad neću naučiti, a to sam ja poslednji put iskusila pokušajući da sviram bas gitaru i sad već mogu da ti kažem da se sa setom sećam tih nekih stvari koje nisam mogla da odsviram, koje sada mogu i ima mnogo stvari koje još uvijek ne mogu, ali ja sada verujem da ću moći. Znaš, evo sada posle skoro godinu dana sviranja, ja verujem da to što sad ne mogu ja ću moći da odsviram samo ako budem dovoljno dugo vežbala. Nisam htjela da te prekidem, hvala ti na ovo sažito i dosta i koncizno na sve predstavljanju sebe. Nisam htjela da te prekidam u momentu kad si predstavljala treću Milicu i kad si rekla ja sam samouvereno krenula. Možda je bolji izraz za to čitajući neke biznis, odnosno psihologije rada, hajde tako da kažem. Oni propagiraju izraz samoefikasno. Odnosno, ja verujem da ću u svoj kapacitet da ću to postići. Kao ja ne znam da nisam samouverena da sve znam, ali verujem u svoj kapacitet da ću naučiti nešto, ostvariti nešto ili šta god. Krenut ćemo negdje od Anđela. Da, ono što sam ja te zamolila mi je mnogo simpatično, da ponovo ispričaš, meni je ta priča simpatična. Za ovo da si ponavljala nekoliko puta, ali to je opet isto određena škola i sve što si radila u tom trenutku, da nisi zapravo godinu za godinom išla na studijama. Zašto si ti upisala studije italijanskog? To mi je bio mnogo simpatično. Da, ali ja sam tek sad ovih godina osvestila zašto se ja zapravo upisala. Znači ja godinama sam verovala da je razlog što sam ja odabrala da studiram italijanski bio Eros Ramazzotti, zato što sam u drugom osnovne ja dobila od mame njegovu kasetu i ja sam bila potpuno zaljubljena u Erosa. Znači ja sam, kažem ti, ali godine su morale da prođe da ja osvestim da kad mene pitaš koji je tvoj tip muškarca, da ja počnem da opisujem njega, da ja fizički opisujem Erosa Ramazzottija, bukvalno. Čekaj, Milivoje, ne liči. Uopšte ne liči, znači to je bukvalno jedini s kojim sam ikada bila da se ne uklapa u šablon. Znači te teorije otpada? Zato što zapravo je Eros u korenu te teorije, a ne neki idealni muškarac, jel? U krajnjoj liniji, znaš, kad te neko pita koji je tvoj idealni muškarac, a ti si tinejdžerka, ti onda kažeš pa on ima kovrdžu kosu, crnu, ovakav i onakav je, a kad
napuniš neki broj godina, onda kreneš da nabrajaš osobine u stvari, znaš, onda to postane važnije od fizičkog izgleda. Ali dakle, da, taj eros je meni bio fiksacija i ja sam u drugom, sa 8 godina, rešila da ja studiram italijanski zbog erosa. Upisala filološku gimnaziju i dalje vođena tom idejom i erosom. Mogla si naći neki kraći put, stvarno. Mogla sam naći neki kraći put, pritom italijanski nije postojao u filološkoj gimnaziji kao smer tada kad sam ja upisivala, ali sam imala suludu sreću. Ja sam zapravo imala neverovatan broj tih stanica životnih koji su bili suluda sreća. Jedna od tih stanica je bila profesorka Spremić, Ljiljana Spremić, koja je bila profesorka starogrčkog i koja je u tom trenutku primala dokumenta na upisu u filološku gimnaziju. Koja mi je rekla, aha, italijanski želite, persirala je već tada učenicima, mi to nemamo taj smer, ali možete da ga učite fakultativno od druge godine, upišite klasičnu filologiju, to je, osnov je latinski i to vam je osnov za italijanski i to vam je kao italijanski. Upišem ja to uopšte nije kao italijanski, to uopšte nije kao bilo šta, zaista, a ona je mnogo godina kasnije tako rekla, znate, kad ja tako prepoznam na upisu nekog ko mi se sviđa, čija duša mi se sviđa, ja ga onda ubijetim da upiše klasičnu filologiju i ja sam joj neizmjerno zahvalna što me ubedila, jer druga opcija bi bila možda španski ili engleski, nikada ne bih pomislila da upišem, zapravo su jednako zastupljena oba jezika, starogrčki i latinski, ali ti sa tim jezicima dobiješ tu u tom formativnom periodu kada si tinejdžer, kada ti je užasno važno zapravo čemu će te neko učiti, da li ćeš učiti budalaštine i slušati glupu muziku ili ćeš učiti starogrčku filozofiju. Ja sam dobila starogrčku i antičku uopšte filozofiju kao jednu osnovu za dalji život. Ja ne znam, mogu da zamislim šta je bolje što može neko u tim godinama da dobije kao osnovu za razvoj i za život. Uzela sam i italijanski fakultativno u drugoj godini, imala opet sreću da Saša Modrc predaje taj italijanski, on je kasnije bio i profesor na fakultetu, on je kasnije bio šef katedre na italijanskom i predivan je jedan stručnjak i dan danas se srećom bavi i predavanjem i prevođenjem, ali da, tek sada ja mogu da ti kažem da razlog uopšte nije bio eros. Ja sam možda to zvala tako, a zapravo je mama imala 2 drugarice koje su obe završile italijanski, obe su se bavile prevođenjem za neke firme i ono što sam ja želela u stvari bio njihov životni stil. One su imale fleksibilno radno vreme, one su govorile taj predivni italijanski, one su... Čak i dok čitaš recept za anđele, to isto zvuči fenomenalno. Bukvalno šta god da pričaš na italijanskom zvuči fenomenalno. One su imale taj... kažem ti, to fleksibilno radno vreme, često su putovale, često su bile u kontaktu sa strancima i ja sam u stvari to želela, a nisam umela kao dete od 7-8 godina to da definišem drugačije, nego sam očigledno podsvesno povezala njih sa italijanskim, a italijanski sa erosom, ali šta god daje, razumeš? Ja skoro sam pričala s jednom drugaricom koja je završila opštu književnost o tome da li smo mi uopšte, kao da li ima svrhe taj fakultet i zaključila da apsolutno ima, zato što smo mi ako ništa drugo na njemu naučile kako da čitamo i kako da učimo i te neke stvari koje uopšte nisu zapravo ono, ja ne znam kako sad studiram 100 godina, ja sam završila pre Bolonje sam studirala, tako da ne znam kako sad izgleda studiranje, znam da je recimo nemoguće da ponoviš 3. godinu 3 put, što sam ja uradila, ali možda je sad fokus na nečemu drugom. Imala sam prilike skoro da držim predavanje o preduzetništvu, apsolventima raznih fakulteta, od ne znam, najviše je bilo naravno foni i ekonomija, jer se oni nekako kroz studiranje najviše sreću sa preduzetništvom, ali tu bilo i medicine, to je bilo raznih fakulteta, to je bilo i umetničkih fakulteta i kada sam završila svoj taj zvanični deo i prezentaciju i pitala šta sad oni imaju da me pitaju, od ne znam 10-15 pitanja, jedno je bilo o preduzetništvu, sva druga su bila o životu, o životnom stilu i najviše o mentalnom zdravlju. I meni je fascinantno što tako mladi ljudi imaju svest da te pitaju kako da spreče burnout, kako ti ne izgoriš o tome što radiš, kako čuvaš sebe, kako, mislim ono čuveno, kako sve postižeš, znaš. Potpuno mi je, drago mi je da vidim da očigledno na drugi način oni danas studiraju. Oni danas nemaju ispite koje sam ja imala, ja sam imala književnost 1 koja traje 4 semestra i ti onda kad izađeš na jedan jedini ispit ti treba da držiš u glavi celu književnost od prvih pisanih tragova na italijanskom do kraja 18. početka 19. veka, to je užasno mnogo stvari koje neko
treba da uči, a realno ne znam da li sam ih kasnije. Možda bi ti značilo u nekom kvizu. Moguće, da. Mislim, meni, zato što se ja zaljubljam u nepostojeće ljude, ja sam i dalje zaljubljena u Dantea, on je meni to kao taj moj jedan virtualni ljubavnik. Tako da meni znači taj ispit i ja ga držim u glavi i dan danas, ali verovatno većina ljudi to ne radi. Tako da, odgovor na tvoje pitanje je Eros Ramazzotti, koji u stvari je samo metafora nečeg u stvari drugog, a to je taj život koji zapravo živim danas. Danas tečno govorim italijanski i često putujem i u kontaktu sam sa strancima i imam fleksibilno radno vreme. To mi je, da, zato što nekako koliko god sad, a danas su mnogo dostupnije bilo kakve informacije u vezi sa fakultetom, pa i kao potencijalnim zanimanjima bez obzira što posebno generacije koje se sada školuju verovatno ne znaju kuda će ih put odvesti, ali uvek mi nekako iz stomaka na kraju odaberemo i imamo neku svoju vizualizaciju na neki način toga. Da se vratimo na preduzetništvo, odnosno da počnemo otprilike sa preduzetništvom. Nismo mnogo odmakle da možemo da počnemo. Ono što mene iz vaše preduzetničke izmiljivoje i tvoje preduzetničke priče zanima je, oboje ste došli iz nekih velikih sistema i ja znam da sam prvi put da Anđele čula od tada svog bivšeg urednika koji je svojevremeno radio sa tvojim suprugom na B92, kaže, jel možeš da veruješ kao on je radio tamo, obrtao je neki milione, mislim obrtao u smislu baratao i tako dalje, ozbiljne ugovore i sve to, kaže, i sada čovjek donosi na kuću na adresu ti donese, ne znam li smo povlašćeni kupci ili nama Milivo i dan danas donese. Jeste. Da. Donese nekada kesu Anđela na kuću na adresu. I sada od svih tih i jedan i drugi ogromnih KPI-eva i koji se mere u hiljadama i milionima, treba nekako da se svedete, hajde tako da kažem, i da za uspeh smatrate kao, super, mi smo danas prodali čoveče 2 kutije, Anđeli kao to je nama u početku uspeh. I to je na neki način, ja sam možda to definisala kao promjena definicije sopstvenog uspeha, hajde kažem, merenje. Kako ti to definišeš? Ali ja mislim da ja tu promjenu imala i pre, da je zapravo prvo došla promjena definicije uspeha, promjena načina na koji merimo uspeh i u stvari su Anđeli posledica te promjene. Jer ja često kad pričam tu našu pričam, navedem primer milioni devojaka bi ubili za ovaj posao, to je rečenica iz filma Đavo nosi Pradu, ili iz knjige, ako više volite čitati, Đavo nosi Pradu, i milioni devojaka bi ubili za taj moj posao u Jafi, recimo, koji sam tada radila, ili u Foodlandu, i to je stvarno jedna super pozicija gde si ti vrlo odgovoran, gde stvarno trošiš neke užasno velike novce. Sećam se kad sam prvi put u Jafi počela se bavim media buyingom, odnosno ajde za ljude koji ne znaju šta je to je kada firma definiše marketing budžet, pa dobar deo tog marketing budžeta se potroši na oglašavanje na televiziji, u novinama i tako dalje. Da sam ja brojala nule meni, ja nikada u životu nisam videla taj novac, nikad nisam zamislila toliko novca. Kao najviše novca što sam ja u životu imala, to je kao to koliko ja mesečno plaćam stan koji iznajmljujem, znaš. A ovo su sad neke pare koje ja treba da potrošim, pazi, koje vrede kao 30 stanova, 50 stanova. Snimanje jedne reklame košta kao stan u centru Beograda. I ja treba kao da potrošim taj novac, ja treba budem odgovorna, ja treba sad, što je u stvari najveći kao pritisak, da kad ja potrošim taj ogromni novac, da taj novac zaradi još veći novac. Tako da se ulije u neku drugu kasu. Da, bukvalno. Cirkularna ekonomija. Tako da meni je kao, znaš, ta promjena perspektive još tu bila jasna. Znaš, meni je bilo jasno da ja sad kad dođem na posao, da ja treba da potpuno promenim percepciju, jer to nije moja lična percepcija, kao što nisu ni moje pare, kao što ja zapravo to treba da potpuno drugačijim očima gledam. Tako je bilo i... Ali lakše ti nekako da se sa nečeg manjeg popneš nešto veliko, nego da se... Zapravo da, ali onda to veliko pošto nosi, posebno kažem ti u Foodlandu sam ja imala i ljude u svom tom sektoru kojima sam bila direktor, za koje sam bila odgovorna. Mislim, realno imam i sad, ja zapravo sad nosim veću odgovornost za svoje zaposlene nego u nekom, u okviru sistema, ali to je ta vrsta neodgovornosti, odgovornost mi nije problem, ali to merenje uspeha u svetu gde
ja volim da kažem korporacija rat race, trka pacova, gde se ti drugi pacovi laktaju i spremni su na sve da ti podmetnu nogu na razne načine da bi oni kao uspeli, da bi ti njihovi parametri uspeha se više vrednovali tvoji. A šta su parametri? Pa to je kao gde mi je kancelarija, gde se nalazi, koji službeni auto sam dobio, koji laptop imam i konačno ta plata koju ti zapravo nemaš kada da potrošiš, zato što ja sam recimo u Jafi bila slobodno eventualno nedeljom, eventualno, nekad ni tad. I ta ogromna količina posla i stresa je na kraju uzrokovala time da ja imam fizičke manifestacije tog stresa, da ja već čista mira se u ponoći probudim od neke alergije, od nekakvih osipa, od problema koji nisu imali realan zdravstveni uzrok, nego su bukvalno bili posljedica stresa. Tako da sam ja, zapravo kad me telo opomenulo, redefinisala parametre uspeha i meni novac nikad nije bio parametar uspeha, odnosno jeste u smislu super, imam sad puno para, nigde ću da odputujem. Ne kao ja se ću da kupim skupi auto, ja sam uvek vozila neku malu Corsu ili neki mali auto, čak i tada. I bio je moj, to mi je isto bilo važno, znaš, da ne osjećam se kao da sam u nekom robovlasništvu zato što sad će meni kao gazda kupi službeni auto, znaš, kao imam svoj auto, ne treba mi limuzina da se njoj vozim. Tako da nikad nisam imala klasična merila uspeha, a u toj fazi kada smo pokrenuli Anđele tad sam već rodila drugo dete i nekako su mi možda i deca pomogla da redefinišem u stvari šta je to što je važno u životu. Znaš, nekako oni imaju potpuno drugačiji pogled na svet i to je u stvari ispravan pogled na svet i njima često nije jasno zašto roditelji, neki tamo roditelji, zašto nešto trče za nečim što je nebitno iz njihove dečje perspektive, a kažem ti ta perspektiva je u stvari ona koja je ispravna, tako da možda su i deca pomogla u tom redefinisanju i sad kako se downsizuješ, što ne volim što koristim te pa ja sam to rekla da se spustiš na zemlju, ali nije baš. Da, ali da prosto smanjiš očekivanja, da prosto se krećeš u drugim okvirima, sada ponovo drugačije, nekako zato što ti je neke druge stvari su ti važne i zato što mislim da uvek u preduzetništvu treba da imaš tu perspektivu penjača, onih kako se to zove, mountain climber, ja opet ne znam šta mi je sa srpskim, ljudi koji se penju na planine, planinari, zovu se planinari. Dakle, oni... Perača visokih prozora. Na primjer, da, znači oni govore kao ako se ja sa dna planine sa podnožja planine fokusiram na vrh, on može samo da me uplaši i da pomislim, vidi gde, nikad neću doći. I oni se uvek fokusiraju iz dva razloga. Prvo, da bi se motivisali, a drugo, iz bezbednosnih razloga, fokusiraju se na prvi sledeći korak. I ti moraš, to mi je super metafora, da ti moraš da osiguraš taj sledeći hvat, taj sledeće mesto na koje ćeš da staviš nogu, a ne da gledaš u vrh kome stremiš, a da sve vreme dok radiš te korake, ti znaš da hoćeš da se popneš na vrh. Tako mi je i sa preduzetništvom super, da ti sedneš, napišeš plan, a mi jesmo tu radili, mi smo napisali 15-godišnji plan kada smo pokrenuli sopstveni biznis i da znaš šta je tamo na toj 15. godini i da takođe znaš da doće do toga da te dovedu neki ti mali bebeći koraci i da je to u prvih mesec dana prodatih 10 kila, da je onda posle nekoliko meseci to možda 100 kila, a da će jednog dana doći neke tone i tone. Znači da ti prosto moraš tržište da edukuješ, posebno u našoj toj niši koju smo izabrali, a to je zdrava hrana koju mi prodajemo preko interneta. Možeš da zamisliš. U stvari ne možeš zato što sada pandemija je donela mnogo veći broj online poručivanja čak i hrane, pa smo shvatili da može i hrana se poruči, pa onda Glovo i Volt koji takođe naručujemo, tako da danas je tržište mnogo liberalnije i mnogo slobodnije da naručuje online. Sad zamisli pre 10 godina prodaješ ovsene kolače preko interneta, to nikad niko nije ni probao, niti su oni brend u tom trenutku, znaš, ti si sad kao čuo za Anđele, pa znaš da i ako nešto novo izbacim, ti veruješ da je to dobro jer su Anđeli dobri. A nekako u to vreme je stvarno bilo poduhvat u okviru kog je trebalo između ostalog edukovati kupce šta su zdravi kolači, šta su osnovne pahuljice, zašto to treba da kupe, zašto je to dobro, zašto to treba da jedu. Tako da ja mislim da je to odgovor na tvoje pitanje u stvari da drugačijim merilima
gledaš uspeh, drugačiji su parametri uspeha, a ne nova. Mislim, na kraju ti dođeš evo, kao anđeli su došli do tih nekih stotina hiljada, miliona, ne znam čega, ali ja te pare manje više gledam kako prolaze preko računa, jer one dođu pa odu za plate, pa odu za sirovine, pa odu za nešto, znaš, ili odu tako što se ulaži dalje u taj biznis. Tako da dođe se na kraju od kilo, 2, 3 do nekih stvarno tona, ali je poenta da se fokusiraš na tih prvih 10 kila, a ne odmah na 10 tona. Je to kao svaki dan kažeš o sebi, imaš ono, ovog meseca je stvarno dovoljno 10 kg, jer ima nekih dana kada verovatno... Ne, a češće su oni dani kada se probudim u pola noći, u fazonu sam, ne, ja moram se vratim na posao kad istigne ovo porodiljsko, zato što nećemo imati šta da jedemo, kao ješćemo ove ovsje kolače. Tako da, češći su ti dani, posebno kad ti dođu zaposleni, pa onda oni svoj posao rade najbolje što mogu, a moj je posao da obezbedim da oni imaju posao i nije to stress free, znaš, sad bi glupo bilo da ja pričam ljudima, ima onaj meme iz moje pesme, moji snovi, je li tako prevedeno The Sound of Music? Ne znam, gde ona trči preko Alpa, onako u haljini nekoj razdraganoj i uglavnom se ta slika koristi za ja, kako me baš briga šta misliš o meni, na primjer. Tako kao, znači ja preduzetnica, trčim je podno Alpa, uopšte nije tako i mnogo su češći ti teški dani i glupo je da pričam ljudima da njih nema. A šta kažeš onda sebi? Mislim, jer jedno je taj 15-godišnji, vi ste prešli 2/3 tog 15-godišnjeg plana, ali šta kažeš sebi kao u tom trenutku, izdraži legendo ili možda vam je lakše zato što vas je dvoje nekako, a nisi ti ta sama ili da je Milivoje sam koji je u tome, možda bi vam opet bilo lakše da je jedan na nekoj sigurnoj plati što se kaže pa drugi razvija svoj posao. Da, uvek je teško, uvek je lakše kad je dvoje, bez obzira ko je to može da bude kuma, drugarica, suprug, šta god, ali je iz nekog mog ličnog iskustva ljudi koje znam da su zajedno u biznisu, vrlo važno definisati u početku stvari bukvalno ugovorom. Znaš, mi imamo recimo, ne znam, zaštićen žig koji je jednako smo vlasnici oboje po pola kao vlasništvo tog, podelili smo u startu vlasništvo nad brendom i to možda zvuči kao surovo i hladno, kao kada se venčavaš i potpisuješ predbračni ugovor, ali takve stvari mnogo olakšavaju nekakve druge nesporazume koji mogu kasnije da nastanu u poslu. Posebno kad posao naraste i onda ljudi više nisu tako bezbrižni i onda im prosto postane važno možda šta i na koji način se deli. Tako da znam mnoge priče koje su nažalost podeljene na mnogo bolan način i zato je moj savjet uvek da ne budete sami u poslu, ali da jasno definišete. Recimo, skoro sam imala jedno preduzeće kome sam bila mentorka koje je uvelo partnera u biznis, ali nije na adekvatan način konsultovalo pravnike. Na kraju čovjek ostao bez biznisa koji sam izgradio. Tako da je mnogo lakše kad imaš nekog, ali da se ta neko pažljivo prosto izabere i da se definišu jasno odnosi sa njim. Ako nemaš nekog, ne mogu svi da imaju nekog, mnogo je opet važno kojim ljudima se okružiš, zato što nije dobro ni s jedne strane da neko te slepo bodri i veruje iako vidi da ti srljaš u glupost, a s druge strane nije opet ni dobro, a to recimo nama često roditelji rade iz najbolje namere. Moja mama i dan danas nekad mene pita što se ja ne vratim u korporaciju, pa ti ne bi bilo lakše da samo kao ne razmišljaš ne svoje, nego još o ne znam koliko plata. Tako da nekad ljudi prosto iz najbolje namere ti daju savete koji tebe obeshrabruju. Meni je tvoj odgovor ka tvojoj mami. Mislim, da li je ona malo možda promenila, i kaže da nije promenila pitanje, jer se promenio malo tvoj odgovor. Ne, mama sad pati za moju TV karijeru više, zato što su je tad svi na pijaci znali i prepoznavali mene i onda njoj to je da nešto laskalo, znaš, to mi tek ne nedostaje, ta vrsta prepoznavanja. Dobro, sad može da nosi YouTube, mislim, telefon. Da, može da nosi telefon. Znaš što me recimo zabavlja? Postoje ljudi koji
me i dalje drže u telefonu kao Milica Ličina, postoje ljudi koji me prepoznaju iz tog perioda, postoje ljudi koji me prepoznaju, ali nisu sigurni više odakle, jer je prošlo stvarno mnogo vremena i onda me pitaju, mi se sigurno od nekud znamo. I sad kad bi krenula da ja nabrajam odakle sve mi možemo da se znamo, ja kažem, ne znam, i vi ste meni poznati. Onda se oni živi polome, pa kao da nije iz blokova, da nije, pa onda se jadni prisjećaju šta su sve u životu radili. Na kraju, ako su mi simpatični, ja priznam odakle smo u stvari prepoznali. Ne znam, nekako mi je slatko što me pita i dalje, što ona nije odustala, ali vidi i ona već da je to sad stabilna priča i da ona nema razloga da brine, kao vidi ona, nekad se ona sekira što mnogo radim, kao ona bi možda voljela da ja manje radim, ona ne shvata da mene baš ispunjava to sve što radim, znaš, kao da želim da manje radim, ja bih našla način da manje radim, ali u principu mislim da je to važno, znaš, kad imaš te dane kada hoćeš da kloneš, da neko drugi, da prosto to nekom kažeš, znaš, nekako jedna od stvari koju nisam pomenula, a to je moje volontiranje u ovom udruženju Za tebe važnije, koje se bavi mentalnim zdravljem. Za tebe važno je i Facebook stranica koja radi neviđenu stvar za mentalno zdravlje na našim prostorima i onda kroz rad tu ja shvatam koliko je važno da mi pričamo, da o bilo čemu pričamo i ja uopšte više nemam problem da ljudima kažem da prosto nešto ne mogu u nekom trenutku da podnesem. Ja sam recimo primetila me telefon najviše iscrpljuje, da njega prvo isključim, da kad osjetim da mi je previše nečega, ja prosto prestanem da se javljam na telefon. Počela sam ljudima da govorim da me to opterećuje. Ja mislim da to svi znaju već. Da. Odštampala sam vizit karte na kojima piše nemojte me zovete, pošaljite mi poruku, zvaću ja vas kada se budem osjećala ok da vas pozovem. Tako da nekako je i to važno, znaš, da govoriš da ti je teško i onda nađeš podršku. Da govoriš kada ti je teško, ne da ti je stalno. Da govoriš stvarno kada ti je teško. Da, ne treba ni da kukaš stalno, ti je teško. Ja imam utisak isto da si ti nekako stalno i sad to je onako kako izgleda iz nečiji tuđe perspektive, uvek je trava kod komšija zelenija, da si ti nekako fleksibilna za dogovor, za sve to, da si otvorena za nove ideje ili šta god, ali da si istovremeno postoji uporište koje kad se god to drvo možda pomera na koju stranu koje drži čvrsto na neki način. Kako si uspela to da postigneš? Kad mi je bio gost Stefan Milenković, on je rekao jednu fenomenalnu rečenicu, mislim da ću odštampati isto, ako je ne istetoviram ovdje. Uspeo sam da postignem da budem fleksibilan i da ispunjavam sve svoje obaveze, da ostanem svoj i nekako kao to, da kažem, ističe, ja bar tako im osjećaj da kao nešto što je važno, stvarno smatram da jeste važno. Kako ti to uspevaš? Ja sam skoro našla neku budističku rečenicu sličnu, koja se svodi na, mislim malo je duža misla, ali se svodi na to bit ću ok ako se dogodi i bit ću ok ako se ne dogodi. Ja nisam došla dotle, nisam još tu, ali jako bih volila zapravo da budem tu. Ja znam to Marata Safina tenisera koji kaže onako i kad pobediš i kad izgubiš kao ono budi dovoljno cool. Da, znači i to je baš teško, znaš, tome stremim da budem ok ako se nešto ne dogodi. Tu sam možda najmanje fleksibilna, jer kad nešto jako želim da se desi ili isplaniram nešto lepo i onda se to ne desi, to me jako pogodi, znaš, tu možda ne odreagujem i to se možda ne vidi, ali me emotivno to jako potrese, znaš, nekako se i dalje se razočaravam, posebno kada emotivno se negde jako involviram. Kako onda reaguješ? Kako samo i sebi pomogneš? Pa nekad mi, kažem ti, baš bude jako teško, a nekada skoro sam zastavila kao onaj, kako se to zove, onaj wallpaper na telefon, da me on podsjeća da šta god da ti je to sada, to će da prođe kao nešto drugo što je prošlo. Mislim, podsjetiš sebe, lakše je kad doživiš nekoliko razočaranja i onda sebe prosto podsjetiš da si već nešto preživeo. I poslednju neku veliku anksioznost sam imala kada je tamo izgledalo kao da će možda da se završi pandemija, a onda je počeo rat u Ukrajini. I onda sam ja potpuno izdramila, baš sam s mamom pričala o tome kako ja ne mogu, meni je ovo predugo vanrednog stanja, ja ne mogu da podnesem da se sad desi taj, a pritom je ličilo da taj, jer liči i dalje, mislim i dalje imam realnu bojazan da taj rat može da bude, da je eskalirao nešto veći, da ja ne mogu ponovo da preživim, danas nemam mleka, danas nemam hleba i nema struje i nema ničega, ja prosto ne mogu to ponovo da preživim. A onda mi je mama koja
jedna stamena osoba i jedan od mojih idola u životu u smislu kako ona se nosi sa stresnim situacijama, rekla, ali mi smo to već preživeli. Znaš da ćeš da preživiš, znaš, i onda možda to i nije loše to da podsjetiš sebe da si stvarno svašta nešto već preživeo, što znači da ćeš ponovo nešto da preživiš, a možda kao najveća poruka iz tog što si preživao je to će da prođe, to je opet neki budizam, znaš, samo što u budizmu te podsjećaju da će i lepo da prođe, pa da uživaš u tome, a da će i ružno da prođe, tako da nisam sigurna, nisam još fleksibilna koliko želim, ali jesam više nego pre. I učim to i radim na tome i mislim da je neki broj tako stresnih situacija ili razočaranja takođe dobra škola da naučiš da prosto se nosiš sa tim nekim stvarima, da nekad prosto nešto ne mora da se desi. To mi je recimo, verovatno sam i to naučila od mame, kad mama kaže da nešto ne može, onda to stvarno ne može. Znaš, ona je osoba koja jako teško odustaje. I ja takođe jako teško odustajem od ljudi, od odnosa, od projekata, od planova i nekad me treba prosto podsjetiti da ne mora sve, da od nečeg moraš prosto da odustaneš, znaš. I onda možda baš zato što se teško nosim, kažem ti, sa tim, mi je teško da pustim, što bi Elza rekla, to let it go, ali učim, znaš, i dalje nisam još tu negde gde želim da budem. Nisam još tu kao, ok sam ako se desi, ok sam ako se ne desi, ali to stvarno, mislim, možda nikad neću ni doći, možda ću umreti, ja neću dostići taj zen. Dobro, kakva je tvoja procena, na koliko procenata si? Pa negde sam na pola, rekla. Od tvog idealnog. Da, na pola sam. Jedna od stvari koja je, a opet je još jedan tvoj šešir, jedna stvari koja je, da kažem, nedovršen posao, ako da opustiš da ja to tako ne zovem, je knjiga koju si ti napisala i koja stoji u rukopisu. Smatram da je vrlo važna tema i ti kao trostruka mama nekako imaš i za pravo i na taj način da o tome ispričaš, ali mene u kontekstu toga zanima kako se odnosiš prema nekom poslu koji nije dovršen, jel ga ti smatraš u stvari nedovršen? U ovom slučaju tu knjigu, eto recimo. Da, smatram, ali kao nije on nedovršen i ostavljen nedovršen, nego je on pending. To je moj stav. Na čekanju, da. Da, on je na čekanju i sad samo nije došao još trenutak da se to ostvari. Imam ja nekoliko takvih projekata i imam nekoliko knjiga u glavi, imam neke u rukopisima, a ta je bukvalno, što ti kažeš, završena. Znači knjiga o trudnoći i tom nekom postpartum periodu koja praktično ne postoji zato što je to knjiga koja nije medicinska, niti je nutritivna, niti je tako nešto. To je knjiga o tome kako ti sve te informacije koje dobijaš vezan od raznih autoriteta iz oblasti, ne znam, nutricije i nege i zdravlja i šta ti ja znam čega, kako da ih primeniš. I to su neka iskustva. Znaš u čemu je u stvari problem? Ja sam knjigu napisala posle prvog porođaja. I onda je došla druga trudnoća i drugi porođaj, sam shvatila knjiga ništa ne valja, da treba sve da promenim. Da, onda je treći bilo neko potpuno treće iskustvo, pa sam nju onda opet nešto menjala i prerađivala. A onda sam se zapitala... Možeš 3 izdanja odjednom. Da, onda sam se zapitala... koji sam ja autoritet uopšte sad tu, kao da nešto tu pričam kad ima žena koji su rodile mnogo više dece, razumeš? Ili da li bi čitaoci uopšte verovali meni ako ja nisam primer radi ginekolog ili ne znam šta. Onda sam krenula ponovo da dorađujem tu knjigu, da uključujem kao saradnike ljude koji su ginekolog, doktor, nutricionista, frizer za negu kose i slično, jer razne stvari, onda sam shvatila mi nedostaje zapravo psihološka dimenzija, da meni nedostaje taj storytelling u kom ja stalno nešto nekom pričam, a da sam se zapravo svela na te tehničke aspekte, a da nema tog dela. Tako da ona zapravo i dalje se dorađuje i problem je u meni što ja nikad neću vjerovatno biti zadovoljna njome, ali zapravo si u pravu, možda sada kad smo je javno pomenuli, jer nikad je javno nisam pomenula nigde, možda me ovo motiviše zapravo da sednem konačno i da je napišem i da je završim. Da, ja poštujući tvoju privatnost nisam htjela naprosto da kažem, pustila sam tebe da ako želiš da kažeš konkretno o čemu reč, a meni nekako izgleda da je to kao, postoji, ti si spomenula sad u jednom trenutku kao prevelika je odgovornost ka toj temi
I onda zato kao treba još ovo da doradim i treba još ovo. Pa da, i onda kažete, onda sam ušla u nikad... ovu priču o mentalnom zdravlju, onda sam shvatila da mi je to možda najvažnija stvar, jer mi je to generalno najvažnija stvar u poslednje vreme, jer sam nekako spoznala da zaista nema važnije stvari, da ti ako nisi okej, i ako nisi stabilan, ne mogu da budu ni ljudi oko tebe, ne može da bude ni tvoj biznis, ne može da bude ni to čime se baviš. I koliko god da si uspešna u nekakvom poslu, ako nisi okej sama sa sobom, to prosto sve stvarno nema smisla. I mislim da je to možda neka moja sledeći projekat i sledeća misija, ta vrsta osnaživanja ljudi, a prevashodno žena da pričaju o tome da im je teško i da pričamo o stvarima koje se uzimaju zdravo za gotovo ili možda neka ta vrsta edukacije da jedna drugoj budemo podrška, a ne da jedna drugu još osudimo ako kažemo nešto zbog čega nam je teško. Pri čemu sad ne mislim na to da treba da govorimo, na primjer radi društvenim mrežama, danas mi je jako teško, nego ako se pa mama... svi lupe like. Da, i onda svi lupe... Da. I da se na tome završi. Da, i nego ako neko kaže ne na svom profilu, nego primjer radi o Hugbug sam gledala pre neki dan i mama je stavila da nešto radi dok drži bebu u marami, gomila nekih ženskih komentara je bila na temu to je prava mama, pošto da, ta mama ima 3 dece, to je u stvari mislim bila poenta, i uz to nešto radi tim rukama slobodnim, jer su ruke slobodne pošto je beba u marami. To je prava majka, ne ove što rode jedno pa nešto kukaju. Znači, potpuno je okej da ne rodiš ništa, da rodiš jedno, rodiš 100 dece i da kukaš zbog toga, zato što ti je u tom trenutku teško. I imam, između ostalih stvari koje pišem, u poslednje vreme jako retko pišem i vola bih da nađem više vremena za oba moja bloga. Jedan je kao stručni o marketingu, a drugi je Divna mama. Na Divnoj mami imam tekst o tome, kad mi je ovde bilo tih savjeta, o tome kako prestanite da mi govorite da uživam u tome, jer tako brzo prođe, zato što meni je u tom trenutku strašno teško i baš me briga što će sutra možda da prođe, a neće proći sutra, proći će za mnogo godina i onda će doći taj period kad će deca da odrastu i da odu i šta ćeš ti onda tako sama? Ja sam u fazonu, ja ću onda konačno da radim sve, zašto sad nemam vremena, zato što se bavim nekim coachingom dece i njihovim obavezama i domaćim i ručkovima i ne znam čime se ne bavim. Tako da to bih voljela da mi bude misija, prosto ta vrsta edukacije. Jer mislim ali jednog dana kad budu njih 3, kad ih hoćemo. Da, ta ću se ja baviti edukacijom i osnaživanjem ljudi o tome koliko je važno da kad neko kaže nešto, da mi prosto ne osudimo to, zato što mi ne znamo kako je toj osobi. Ili da ne govorimo društveno poželjne odgovore i da se ne osjećamo društveno poželjno, ako se ne osjećamo u tom trenutku zaista tako. Spomenula si jednu trenutku burnout, nadovezuje se na ovu temu i da su te pitali studenti i da si ti na svom ličnom primjeru iskusila tako nešto. Ti si neko ko se davao i uključiva emocije i tako dalje maksimalno na svojim prethodnim poslovima, iako si bila zaposleni, a ne preduzetnica. Sada si u drugoj ulozi da imaš neki ljudi koji su zaposleni, pogotovo, rekla sam ti da ću to spomenuti, meni je to stvarno vrlo značajno i nekako kad god se ađili spomenu da zapošljavate teško zapošljive kategorije žena, između ostalog je to jedna od vaših bitnih misija, nije jedina. Kako se sada ti kao neko ko imaš, spomenula si i imate sada i svoju radnju i očekivanja sa različitih strana, na tom nivou odnosiš prema svojim zaposlenim, ali ne u odnosu na ono što ti njima kažeš, nego kako su tvoja iskreno nekako očekivanja, razmišljanja i slično? Kako kažu Miroslav Ilić, meni su sve moje pesme ko moja deca. Ja sam htjela jedan drugi citat od Miroslava da spomenem ranije. Čekaj da razmišljam. A ne znam, nisam ja neki veliki poznavala. Ne u tom kontekstu, nego ovo kao kako da se smanjiš, selo moje lepše od Pariza, znaš. Da. Ja, ali neko mi ga je skoro citirao, a ja sam sad zaboravila, postoji genijalniji, poslaću ti. Nije život jedna žena, dobro? Taj je. Da, no da pustim Miroslava. Zaposleni, znači jako velika odgovornost, znaš, nekako je, pa to je kao kad postaneš roditelj i onda shvatiš da
taj neki novac koji zarađuješ više nije samo za tebe i za to što ti želiš ili ti treba u životu, nego zapravo redefinišeš prioritete, pa onda shvatiš da moraš prvo neke druge stvari da platiš i da potrošiš na nešto drugo, da bi onda razmišljao uopšte na šta još možeš da trošiš. Tako je i sa zaposlenima, prosto jednom je, mislim da su anđeli već postojali tada i pričali smo o njima u okviru nekog panela u Mokrogorskoj školi menadžmenta. Ona je inače mnogo, ta sama škola je okuplja jedan mnogo konzervativniji krug ljudi i patrijarhalniji, ali to nekad nije ni loše, znaš, da odeš i da čuješ i neku drugu perspektivu. I bio je vlasnik i direktor Sirogojno kompanija koji sa, mislim, pa i ne, i sa Sirogojna, jel tako, zato se tako i zove, tu pletu neke džempere od nekih lokalnih ovaca i to se sad već prodaje, na primjer, u Japanu jer je prepoznato kao kvalitetno i dobro. I sećam se da je on na tako neko slično pitanje rekao ne možeš da otvoriš firmu i da sutra sedneš u Mercedesa. I ne možeš da sedeš u Mercedesa ako nisi zaposleno isplatio plate. I to je početak i kraj svega, jer sam ja imala gazde koji su seli ne u Mercedes nego BMW-a, a da su mesec ili dva pre toga firmi rekli, znate, kriza je, moramo sad svi naredne 3 mjeseca 30% smanjimo plate, a onda se pojavi novi jako skupi BMW na parkingu. To se prosto ne radi, to prosto ne može da se radi. Ti moraš da budeš odgovoran prvo prema njima i da nekim svojim primjerom postaviš kako će da se radi. I ja, kad god sam u proizvodnji, ja nosim istu uniformu kao i oni, ne samo zato što nas HCCP zapravo obavezuje da ne ulazimo tamo drugačije obučeni. Mislim, mogu, na primjer, ja da imam roze, kao oni će da imaju belu, ali meni je važno da svi imamo iste kecelje, iste uniforme, iste kapice na glavi, isto sve, zato što ja tako demonstriram da su zapravo oni jednako važni kao i ja, ili ja jednako kao i oni, prosto mi svi zajedno radimo tu neku misiju. Važno mi je da ka njima komuniciram sve te vrednosti o kojima pričam i inače. I jednom sam ja tako ušla i rekla, jao što su lepi danas, pošto su ručno rađeni, ne ispade uvijek isto, taj dan su stvarno nešto bili za slikanje, rekao, jao kako su lepi, kako ste to uspele, a jedna od koleginica mi je rekla, pa pravimo ih s ljubavlju. I to je taj moj spoljašnji u stvari storytelling koji kada ti oni iznutra kažu, ti kažeš da, sad kao postigla sam tu misiju. Tako da, mislim da je to ključ. Ono kao, desi se nekad, nismo završili, imamo veću porudžbinu ili šta god da se dogodi, ono kaže, dobro, nema veze, ostaćemo 4 sata duže ili šta god. I da li si ti nekad tu kao, imajući u vidu šta sam ja u nekom trenutku izgaranja doživala, ja ću da budem tako koji će da prikoči. Jesam, zato što se desilo nekoliko puta da se nešto ne uradi, da se nešto ne isporuči, da se nešto zakasni i preživeli smo to. Tako da ja vidim sada da oni imaju veći problem s tim nego ja. Oni recimo imaju, one su sve, pošto u proizvodnji su sve žene, one su sve domaćice u onom smislu reči, ne, ovi zapravo nije izraz adekvatan za to, u smislu kao nekakvi... Imaju domaće kućno vaspitanje, ja to volim tako da kažem. I kao recimo osoba koja vodi ekonomat. Eto, u tom smislu kao domaćinski se odnose prema stvarima s kojima rade. Znači, njima je jako važno da nemaju škartu u proizvodnji. One kada imaju nekakve, mi ih zovemo škartova, to su recimo neke koji ispadnu manji, krivi, polome se, nemaju dovoljno gramažu, polome ih pakerica i slično. One to doživljavaju kao veći problem nego ja, koja ima onda kaže, napričamo, ne znam, musli od toga ili nosite kući pa jedite. To ja jako cenim i na tom nivou ja vidim da one zapravo cene taj moj odnos prema njima. Zato što jedna od prvih stvari kad smo pokretali firmu je bila ta da posebno ja kao žena u firmi, žena u raznim drugim firmama, korporacijama, ne želim da niko od njih, nijedna od njih dožive ono što ja jesam, što moje drugarice jesu, znači nikada ni u jednom trenutku ne želim da neka ima problem zato što treba dete da vodi u Tiršovu, da se osjeća loše jer je ostalo u drugom stanju. A pritom sam slušala od svojih nadređenih i od vlasnika firme, mi smo porodična firma, mi to podržavamo, a onda kada se to desilo, u praksi to uopšte nije tako. Tako da ja hoću da mi budemo preduzeće kome su ljudi važni, u kome ljudi mogu da kažu danas mogu, danas ne mogu. Ja imam više osoba
jer većina je zaposlena u nekim na pola radnog vremena ili sa ugovorima o delu, imamo i stalno zaposlene naravno, ali razlog tome je što hoću da se dogovaramo kada i koliko koja od njih može da radi. Rekla si to su teško zapošljive kategorije, to su starije žene, su žene s nekim hroničnim stanjima, one ni ne mogu da rade 5 dana po 8 sati, ali njima znači da rade, a meni znači da mogu da se dogovorim s njima. I onda od njih recimo za uzvrat dobijem da kada je frka, kada mora da se puno radi, onda one kažu računi na mene svih 5 dana, ceo dan. Tako da sad je zapravo i sve teže zaposliti nove ljude, jer ta osoba ne treba da bude samo nešto u okviru firme, nego treba da bude njima deo porodice. Bukvalno, to je kao da sad imamo porodicu i treba da zaposlimo strica. Znaš, bukvalno je tako. I baš je teško, baš je meni izazov, sa stanovišta HR-a kojim se ja bavim u firmi. Između ostalog. Mamu tu uključujem, mama je u penziji, penzionisala se kao direktor kontrole kvaliteta i s te strane mi ona mnogo pomaže. Kontroliše sve i dalje, ali i u smislu tih međuljudskih odnosa tu je vrlo vešta i drugo, ona je bliža njima godinama, jel? Pošto ja njega persiram, ona meni ne, ali ona mi takođe tu mnogo pomože. Čekaj, kako plaćaš mamu sad da ne bude da mamu izrabljuješ? Prema svima si dobra samo... Znaš kako, ja mami na kraju kad kaže ali ja ću te platiti za to, ona kaže važi, uzme pare i da mojoj deci. Tako plaćam mamu zapravo. Ti imaš, i pored svega što si ovo ispričala, imaš vremena i za sebe. Sad kako ranije si bila između ostalog u školi mjuzikla i slično, sada ispomenula si isto, sviraš u posljednjih velima godine ili se meri mesecima. Nema godina. Bas gitaru. Kako, hajde da krenemo to, kako se svi članovi porodice tvoje, svi stakeholderi na neki način kojima si ti značena, jeli, na dnevnom nivou, odnose prema tome, Milica ili bilo koji drugi član mora da ima neko svoje vreme. Jer, ja smatram da je to u funkciji toga na prvom mestu. Milica mora da ima neki hobi i svoje vreme, da se ti istovremeno ne osjećaš loše. Zato to je možda veći problem, što mene grize savest. Trebale su mi godine da to osvestim i nije bilo lako i to vreme za tebe ti niko nikad neće dati, moraš da ga uzmeš. Ali čini mi se da je ono kao da daš sebi dozvolu za tako nešto. Da, moraš sebi da daš dozvolu. Takođe ovi svi tekstovi koji kao osnažuju mame i kažu mame vreme za sebe, priuštite sebi vreme, priuštite sebi toplu kupku ili masažu ili ne znam šta, ja čitam ovaj tekst i čoveče, to je kao osnovna higijena, ne možeš govoriti ženi da je vreme za nju to što će otići da se okupa. Čekaj, ali kad imaš 3 dece malo, onda je vrlo... Da, ali posebno kad imaš jednu bebu, a to je beba, ti si stvarno non stop u vanrednom stanju, ti si u survival modu, ti stvarno si, znaš, kada ono kao, doći ću da te vidim, tebe i bebu, a ti si u fazonu, samo mi ti još fališ, a zapravo hoćeš da vidiš druge ljude zato što si tu sama s tim detetom po cijel dan, a sve ti je kao neprijatno, jer ako pogledaš kao ona sudopera puna sudova, pa pogledaš sebe, pa kao pogledaš, ni ne znaš kad si oprala kosu i kad si se istuširala zapravo tako kod čovek. Tako da vidiš da ti savjeti stvari imaju smisla u tom periodu. Ali da se razumemo, to nije vreme za tebe. Nije. Da. Znači to je kao nešto što mora da se... To je upustvo za preživljavanje. To je upustvo za preživljavanje. Podsjetnik u stvari. I onda kada se izboriš za to da više nisi milking machine, da nisi više samo kao hrana za bebu, da beba može da se odvoji od tebe. Ja se sjećam, jedna od prvih stvari na koje sam išla je bila, smejaćeš mi se, je bila tribina na Kolarcu o tome zašto se i dan danas čita božanstvena komedija Dante Alighiera. Meni je bilo jako važno da odem da slušam tu tribinu, posebno što je moderatorka bila moja profesorka književnosti Mirka Zogović, koja je fantastična profesorka, fantastična žena i njeni divni sagovornici. To je meni nekako veza sa nekim pređašnjim životom. Ja sam tako, da kažem sebi, racionalizovala neke stvari, kao zato što to ima veze sa nekim mojim pređašnjim životom, kao sve je okej. Da. Ali sam uhvatila sebe, ja u trolejbusu, koji staje ispred Kolarca gde se održava tribina i negde na pola puta u Kneza Miloša ja pomislim ne, ovo nema smisla, ja sam ostavila dete samo da bih ja tamo slušala neke ljude kako nešto mislim, dete nije samo, da se razumemo, ali
ja sam pomislila stvarno da siđem na sledećoj stanici i da se ja okrenem, da se vratim, i nisam to uradila srećom i za vreme te tribine nijednom nisam pomislila na dete, to je jedno jedino koje je tad kakva postalo. si loša majka. Da, niti kakva sam loša majka i onda se to desi i kao vidiš kao može to. I svi su preživeli. Da, i svi su preživeli. Onda posle nekog vremena sam ponovo počela uveče da izlazim. I sećam se da mi je to prvo dete stajalo pored mene i plakalo kao kiša dok sam se ja šminkala. Sam ja u nekom trenutku ja počela plačem, pa se maskara razmazala, pa to nije nešto nije ličilo. On je plakao kao da idem da umrem, jer nije navikao da ja mogu negde da odem. I tu sam u stvari osvestila da je moja mama imala jednu rutinu, doduše ona je radila žena od 6 do 2 i kad radiš od 6 moraš da ustaneš 4:30, ne znam nija kad je ustajala. I kad dođe kući tako oko 2, mi nešto ručamo zajedno, odnosno dođe oko 2:30, onda ručamo nešto zajedno, onda ona prilegne. Da li ona spava ili ne, nebitno je, ali se mama tada ne dira. To je mamino vreme. Mama je, zna se, ona, ne znam, gledala je Dinastiju, na primjer. Kada mama nalakira nokte, ti ne tražiš ništa od mame. Kad mama uzme čita knjigu, ti ne tražiš ništa od mame. Ne prekidaš mamu dok čita. I ja sam shvatila da to mi danas ne radimo. Mi ne kažemo našoj deci, kad kažu dosadno mi je, mi ne kažemo uhvati se za uši pa igraj, što su nama govorili, nego mislimo da je to surovo što su nam govorili i sad smišljamo način da se oni zabavljaju, što je potpuno pogrešno, jer ako ni zbog čega drugog, naš je zadatak da njima bude dosadno, naš je zadatak da ih odbijemo. Mi smo prva osoba koja mora da im kaže ne, jer ako to mi ne radimo, onda danas sutra neće umeti da prežive kad ne dobiju posao koji žele, kad ih ostavi devojka, dečko. Znaš, mi prosto moramo i zbog njih da imamo sebe. I ja sam to kasno osvestila da je i za njihovo dobro važno da ja imam svoje vreme, da ja ne budem stalno tu, da oni znaju da uzmu da skuvaju špagete sebi, pa nek jedu klot špagete, ali da znaju sebi nešto da naprave, a ne da kao odgojim decu koja kad budu u jednom trenutku samostalno htjela da žive, da oni kao budu, znaš, na glovu i voltu neko vreme, onda kad shvate više nema para za to da onda gladuju jer ne znaju što sebi da spreme, znaš. Tako da njima je važno to. Ja mislim da sam ja bolja za sve što ti kažeš stakeholdere otkad mi je važno da imam vreme za sebe. I drugo, za mentalno zdravlje je važno da imaš te stvari koje dižu serotonin, znaš, da li je to ples, da li je to... Odem recimo sad nekad na Lindy Hop radionice, te retro stvari mene stvarno raduju, znaš, pa to burleske musical, Lindy Hop, znaš, retko idem na moderne stvari, ali to vreme za sebe, ti prosto sebi budeš dobar, onda i drugima budeš dobar. I ne doživljavaš njih kao prepreke do neke svoje sreće ili ispunjenje, šta god. Da. I sada oni drugi deo, dotakla si se toga, ali radost učenja nečeg novog, bez obzira što ti između ostalog i vodeći firmu i tako dalje, stalno nekako učiš nešto novo, ovde si spoznala drugačiju vrstu tog uzbuđenja, oduševljenja i ostalo. I benefita u stvari, zato što ti kada učiš, i zašto ljudi uglavnom mislim odustaju, primjer radi, ta bas gitara mi je super primjer, zato što kažem ti, ja sam daleko od toga da mogu baš da je kao sviram, ali koliko je meni sada lakše nešto da odsviram nego tada, koliko sam očajna bila što nisam mogla prste da postavim, ja fizički sada mogu nešto što nisam mogla, mentalno mogu sada nešto što tada nisam mogla da uradim i taj osjećaj je neprocenjiv, zato što onda njega možeš da primeniš na sve druge sfere života. Na stranu to što učenje novih veština ti razvija nove sinapse u mozgu bez obzira na godine, znači uopšte nije tačna premisa da mi do nekog trenutka možemo da učimo, onda prestanemo, zapravo se to ta degradacija mentalne, te kognitivne fleksibilnosti se dešava zato što prestanemo da učimo nove stvari. A zašto prestanemo? Zato što mislim da je dvojak razlog. Jedna je ta osuda društva neuspeha. Mi nismo društvo koje veliča neuspehe, nego ih osuđuje i prosto na neki način kažnjava, umjesto da ih doživljavamo kao jedan korak ka učenju. Pa kao 3 puta nešto neću uraditi, ali ću iz te 3 pokušaja naučiti nešto i 4. put će biti uspešan. A drugi razlog je što ti kad učiš nešto novo, tebi je zapravo neprijatno. Ti onda moraš da izađeš iz komfort zone i ti u tom trenutku misliš da to nećeš savladati i teško ti je i nestabilan si i
u tom trenutku prosto osjećaš nekad fizičku bol, osjećaš da nisi, i onda osjećaš da nisi dobar, kao onda sebe osuđuješ, pa kao evo nikad neće ovo moći, vidi kako nemam pojma. Onda se obično poredimo s nekim koji su proveli godine i godine učeći to nešto i samo su tome posvećeni i onda gledaš to, pa gledaš sebe i pomisliš, ja pojma nemam, niti ću ikad imati pojma. Ali je taj osjećaj neprijatnosti zapravo najsigurniji znak da učiš nešto novo. I njega sam počela da cenim, recimo. Znaš, taj osjećaj da ja, kad osjećam neke nelagode, da nešto ne vladam nečim, mi je zapravo super, jer sad znam da ću za neko vreme vladati time i da ću onda, to će onda značiti da imam neku novu veštinu. Bilo mi je sjajno i pohvalno u kontekstu toga da se odnosno da se neuspeh doživljava nešto što nije dobro. Ovde to ne bih smatrala neuspeh, ali ti si maltene jedan od prvih snimaka kako sviraš podelila javno na društvenim mrežama i to je kao uglavnom te ljudi poznaju iz konteksta preduzetništva i tako dalje, dakle jedne uspešne žene i sada se na neki način ogoljavaš kao, vidite, ja sam u ovome potpuni početnik i okej mi je da to podelim sa svetom. Jer si imala tad neku zadršku onako ili bez obzira što je većina, ako se ne stidiš svojih početnih šta god, kao to za neko vreme to znači da ništa nisi napredovao. Ali i to je sve u teoriji, ali kako si ti imala tu zadršku neku kada si objavljivala, imaš i snimki gde pevaš i tako dalje? Da, pritom ja ne mislim da umem da pevam, samo da se razumemo, i držim snimke i dalje gde pevam, zato što mi je super, postalo mi u jednom trenutku potpuno u redu da objavljujem svoje nesavršenosti, zato što mislim da je to u stvari važno, jer jedna od stvari kojima sam se, zapravo to je bio moj diplomski rad, odnosno ne zove se tako na engleskom, ali da, na srpskom bi mogao da bude master rad recimo, se bavio važnošću društvenih mreža u pozitivnom kontekstu za mentalno zdravlje. Pošto imamo mnogo toga u negativnom kontekstu. Da, razlog tome je upravo bio ta poplava negativnih posledica po mentalno zdravlje. Jedna od tih negativnih je kad ti stalno gledaš ljude koji se slikaju kroz filter i koji su tako savršeni, onda počneš da preispituješ sebe i onda misliš, ja ništa ne valjam. I meni je sasvim u redu, ja sam inače išla i na solo pevanje i tad sam zapravo naučila mnogo o impostaciji glasa, naučila da te note koje čitam reprodukujem glasom, to je opet neka nova veština, to je sve super, ali sam ja tad shvatila da ja prosto nisam pevačica, ja fizički nemam glas da bih pevala, ja mogu iz tog svog glasa izvučem maksimum, a zapravo znam neke pevačice koje su to uradile i to vrlo uspešno. Da, ali kao, znaš, to ima neku granicu, ja nikad neću pevati kao, ne znam, ni Aretha Franklin, na primjer. Ali me to neće sprečiti da otpam jednu pesmu i da je stavim na društvene mreže, zato što ja istinski uživam u tome. I zato što zapravo volim taj neki cosplay i to presvlačenje i to kažem ti taj musical i meni je super da postoje hobi za odrasle ljude u kojima ljudi uživaju i da dolaze neki ljudi da slušaju. Znaš, to ti kao kad odlaziš i slušaš karaoke, kao kad neko zapravo zna da peva, to je bez veze. Ali ti da emociju, to smo pričala. Da, znači to je to. Meni je najvažnije u stvari ta emocija koju mogu s nekim da podelim, a što se basa tiče i tih snimaka, da, znači sad kad pogledam te snimke, meni već sad su oni potpuno amaterski i smešni, ali su mi super ako ti zapravo, ako baš klikneš na taj hashtag My Buzz Journey, on bi trebalo da ti pokaže da može da se napravi neki napredak iako si potpuni amater, iako si potpuni početnik, dobro, mada ja zapravo sad lažem, ja nisam potpuni amater, sam svirala violin dugo, ali je to potpuno drugačiji instrument. Ako ništa drugo, sve što sam ikad svirala na violini se svira u violinskom ključu, a na basu sama reč kaže da se sve svira u bas ključu, jel? Ali i sa treće strane voljela bih da me to što stoji javno negde opominje i motiviše da nastavim da radim i da onda jednog dana stvarno mogu da kažem, evo pogledajte moje prve snimke na šta liče, a sad kao stvarno nešto da sviram. Tako da važan mi je taj bas i uživam sad u tome i ne znam koliko će me držati ovaj entuzijazam, ali voljela bih da me
između ostalog ti snimci i motivišu da ne odustane od njega. Spomenula si u jednom trenutku svoj master rad, ja bih volila da ga pročitam. Isto ili možemo da se dogovorimo da te moje pripovetke koje su, neke sam prerasla i neke su mi bez veze iz ove perspektive, a neke kad čitam pomislim strava je bila ova Milica koja je pisala sa tipa 17, 18, 19 godina. Tako da možemo da se dogovorimo da ih delimo sa nekom misijom. Dogovoreno. Za master sam htjela da te pitam, ti si u, što se kaže, nekim poznim godinama, je li? Neprihvatljivim godinama, kada se mada je sada već ok, ali sa drugačijim porivom si upisala sam master rad, jer si u tom periodu pozvana si da držiš različite radionice i tako dalje, da si shvatila da ti preduzetnicima, da si shvatila da ti nedostaje još jedno znanje, umjesto da sedneš da pročitaš jednu knjigu ko stav svet, pogledaš 2 YouTube klipa, ti si odlučila da upišeš čitav master. Da. Ili skoro sam saznala, postoji nešto što se zove PEAT i to je neka kvazi psihijatrija, kvazi psihologija. Ti možeš time da izlečiš bilo koju vrstu traume ili problema tako što završiš dvodnevni kurs. Dvodnevni ja ne znam kurs. Da li stvarno treba... I brojem dvodnevni kurs. Meni je to... Ja ne znam da li postoji valjan dvodnevni kurs za frizere, odnosno da li bi seo da dopustiš frizuru da ti neko sredi. Možda, znaš, za viljuškar možda postoji dvodnevni kurs ili tako nešto, ali to je pritom, znaš, kao evo i ovde u tvom ovom javnom prostoru, kažem, to je strašno je opasno da neko ko nije stvarno edukovan za psihologiju, psihijatriju, se bavi radom na nečijoj traumi, on može da ostavi užasne posljedice. On može da te toliko dodatno poremeti i zato ako tražite stručnu pomoć, to je kao prvi nivo je da ti potražiš pomoć. Da prvo sam sebi kažeš ok, sad nisam ok i treba mi pomoć i onda kad je tražiš da ne odeš kod nekog sa kursom, nego da stvarno potražiš neke referencije i da odeš kod nekih ljudi na neku preporuku i da se oni stvarno tom tvojom psihom pozabave na adekvatan način. Kako si ti to gledala, dakle, kao investiciju, ne kao trošak preduzetničkim jezikom govoreći, dakle, to jednogodišnje? Znaš šta, postoji jedna istina vezana za ljude koji upisuju psihologiju i većina, možda će neko i da se naljuti, ali ako su iskreni prema sebi, daće mi sad za pravo. Znači, ti ne upišeš psihologiju ako si ok. Ti prvo kod sebe prepoznaš nešto na čemu hoćeš da radiš ili neku svoju hipersenzitivnost i ti zapravo na osnovu toga počneš da se interesuješ za psihologiju i kada je upišeš ti si zapravo najpre rešio da radiš na sebi. Ako si psihoterapeut ti zapravo po zakonu koji ti ne da licencu, ako prvo ne prođeš sam na sebi jedan kurs psihoterapije, onda dugo radiš pod supervizijom. To između ostalog znači i da imaš nekog ko nadgleda tvoj rad, ali to mnogo više znači da ti imaš nekog iskusnijeg psihoterapeuta kod koga ćeš ti dalje da odlaziš na tvoje sesije, zato što ti ne možeš kao početnik da nosiš taj teret koji dobijaš od svojih klijenata sa kojima razgovaraš, ako i sam sa nekim ne radiš na sebi. Tako da, mislim da je jasan moj stav o instant edukaciji i mogla sam da upišem za vjerojatno iste pare nekoliko tih fancy kurseva i da kažem ja sad znam sve o svemu i sad dođite sad da radim na vama, ali meni to nije bilo fair prema ljudima sa kojima radim i drugo, prema meni samo i to nekako nije bilo fair i možda sam ja old school u tom smislu da cenim formalno obrazovanje, iako sama već vidim da ono će ostati bitno u nekoj sferi zdravlja, mentalnog ili fizičkog, dakle u medicini, u nekoj legalnoj sferi, u sferi prava, a da zapravo u većini drugih oblasti će se svesti na neku vrstu neformalne edukacije koja opet može biti ozbiljna ili neozbiljna, duža ili kraća, ali u principu pitala si mi za tim, zapravo ja kada sam poslednji oglas davala, ja sam morala da napišem šta je ta pozicija, šta će ta osoba raditi i šta će se od nje očekivati da radi, ali u smislu kvalifikacija ja sam tu navela bukvalno osobine i stavove. Da. Meni je mnogo bio važnije da zaposlim stav, a ako imaš ispravan stav, veštine ćemo te mi naučiti u tom kolektivu u koji ćeš doći. Tako da je taj master psihologije koji nisam ovde upisala iz razloga što čak nisam ni mogla ovde da ga upišem jer
tehnički, iako ja imam nekoliko semestara raznih ispita sa svojih osnovnih studija, ja nisam mogla da upišem master na psihologiji. Možda Bolonja to sad omogućava, ja to ne znam. Onda sam pokušala da otkrijem da li je to moguće na nekom privatnom fakultetu, onda sam shvatila da za te slične pare, ako uspijem da dobijem neku delimičnu stipendiju, zapravo mogu da biram i neki drugi fakultet. Izabrala sam ovaj univerzitet Pensilvanija, koji je inače najstariji u Americi i samim tim je imao i najrazvijeniji, prvi je krenuo online učenje, imao i najrazvijenije te načine učenja na daljinu. A to je bilo pre pandemije? To je bilo pre pandemije, 2018. je to bilo, da. Rano si se prilagodila, ako gledam iz da, ali ga završila jesam u pandemiji i to tako što na kraju nisam morala ni da odlazim zato što je pandemija prosto pomogla je. Da, donela je ona nekoliko dobrih stvari. To je kao, znaš, kada bi sad iz čista mira tebe i mene udarila struja, to bi bila baš ozbiljna kriza. Ali kada si nađeš u krizi, kada, na primjer, imaš srčani udar, onda ta struja kojom ti povrate srčani mišić je zapravo kriza koja je donela mnogo više dobrog. Znaš, tako ja gledam i na pandemiju. Donela je svašta. Bila je baš ozbiljan izazov i ne mislim čak ni da se završila, ali donela je tako i nekih par dobrih stvari. Raznih tema smo se dotakli ovdje i tvoje različite i veštine i znanja spomenuli, ali mene zanima ako možeš da izdvojiš bez kog to jednog znanja, veštine ili neki gosti su se odlučili za osobinu, ti danas ne bi bila ova Milica sa kojom ja razgovaram. Pa mislim empatija. Zato što ti ne možeš da živiš no man is an island, što kaže ovaj film sa Hugh Grantom, a onda on kaže I'm a fucking Ibiza, ali ja nisam Ibiza i mislim zapravo nije ni on i to me služi ceo taj film. Mislim da je i on snimljen po knjizi All About a Boy. Da, ja sam to našla, ali to nije čak ni Hemingway citat, nijedan čovjek nije ostro, ali počinje jedna knjiga njegova tim. Da, dakle svakako sve što radimo, to je, znaš, kada recimo kad ja pitam Ivana Minića kako to ti kad pričaš s preduzetnicima, ti razumeš to što oni rade, kako to tebi Vanja Grbić kaže ovo je najbolji intervju koji sam ja dao u životu, a Ivan kaže to je zato što mi je stalo. Ja mislim da je to, znaš, da ako nema empatije, ako nema toga da ti je stalo do nečega i nekoga, onda prosto ništa nema smisla što radiš. Znači, mislim da je važno što mi je stalo do ljudi s kojima radim, do ljudi s kojima ne radim, a imam neku interakciju s njima i što mi je stalo do toga što radim. Ja sam ostala bez teksta. Hvala ti. Ali ne možemo da završimo zato što si napisala, ćeš me pitati kako to sve postižem, a evo bukvalno u jednoj rečenici meni je važno da kažem da ljudi ne misle da sve postižem, ja ne postižem sve, ja mnogo toga često ne postignem, ja samo sebe iscrpljujem tako što sebi postavim mnogo visoke ciljeve i mnogo zamislim da ću da uradim i onda mnogo stignem da uradim, ali to je opet znanje iz filološke, to je opet ta starogrčka mudrost, znači ako sebi postaviš ovde cilj, ti ćeš ga postići ili ćeš biti tu negde blizu. Ali ako ovde postaviš cilj, čak i ako ga ne dostigneš, doći ćeš do ovde. Tako da ja sam još u srednjoj školi naučila prosto da sebi visoko postavljam ciljeve i onda vam deluje možda kao ti sve postižeš, ja uopšte ne postižem ni pola. Pa evo pomenula si knjigu koja čeka godinama da bude odštampana, ali nadam se da će ona ugledati svetlost dana i eto, dakle možda je to, kažem ti, ta empatija, a kako sve postižeš, pa kao zamisliš da ćeš uraditi 100 stvari, uradiš 66 i to je mnogo više nego 2. Da. Ja uvijek kažem to je zato što ne vidiš na listu onoga što nisam uradila. Da. Hvala ti Milice što si bila super otvoren, srčan sagovornik u ovom razgovoru. Hvala što si me zvala i hvala na ovim divnim inspirativnim pitanjima. Bilo mi zadovoljstvo. Da